Naš današnji gost je neko ko je postavljao trendove kako u novinarstvu, tako i u modi. Neko ko godinama uspijeva da sačuva posebnost. Na moje veliko zadovoljstvo što vam mogu reći, moj kolega Boško Jakovljević. E, dobar dan. Kako ste? Boško, srećan dan. Dobar ti dan. Sad znam zašto je mojim gostima neprijatno. Ja tako radim posao, najavim ih lepo, pa se oni malo, znaš. Ali dobro, hvala ti. I onda ti kažu, hoćeš da ostaneš do kraja sa nama. I onda ti ne možeš da kažeš, neću, moram da ostanem. Znaš šta, ovo što sam došao u emisiju, zato što radim na televiziji, pa znam što je program uživo. Inače, što se tiče tog ostajanja do kraja, ja svaki put kad dođem u Podgoricu, ja ostanem do kraja. Tako je bilo i noćas. Ali nadam se da se neću obrukati. To je nemoguće. To je nemoguće. Boško, izvolim. Hvala. U najavi sam evo rekla da si poseban. Je li najteže bilo ostati svoj sve ove godine? Da ti kažem, to je bilo silom prilika. Ne možeš ti sad da radiš ono što ti neko drugi kaže ili da radiš baš po tonu kako ti drugi kaže, pogotovo ako imaš ideju da hoćeš da ti bude lepo u životu. Onda radiš tako kako radiš. Neki misle da je to nešto posebno, a drugi misle da je prosto normalno. Zavisi s kakvim ljudima se okružiš. Kada si se 90. godine, je li tako? To su to bile 90. godine, kada si se pojavio sa inovativnom formom, ajde da kažem tako, na TV-u. Da, 96. je bila. Pre toga smo mi nešto šetali po tim pistama, a onda ta 96. i napravili tu neku kombinaciju MTV Newsa i nekih vesti iz grada. Sad ja mislim da je to svakodnevna forma na svim televizijama. I da, krenulo tako zanimljivo. Kakve su bile tada reakcije, se sjećaš? Fenomenalno. Pa, kod nas su ljudi svuda isti. Ako im se nešto dopadne, onda te onda prvo mnogo vole, pa onda pokušavaju da ti nađu. Da nije to baš toliko dobro kako jeste. Ako to prođe, onda kažeš, sad je taman prava mera. Tako da svi oni koji su bili nekako baš puno popularni, ja sam 100% siguran da se nikada ne bi vratili u tu fazu, jer su stalno u fokusu medija i ljudi kojima su interesantni, onda kad ta jedan dobar veliki nalet popularnosti prođe i to stane sve na svoje noge nekako da bude normalno, onda je to prava stvar. A koliko se od tada promijenila, ajde da kažemo, TV forma? Jel se dešava nešto novo? Pa, ja svaki put radim, evo, sviđa mi se prvo studio, mnogo mi je lep studio. Hvala. I nadam se samo da nam se ove koleginice neće uspavati zbog naše razvoja. Ja sve vrijeme gledam u njih. Hoćeš da pređemo odmah? Pa hoće, da, nekako smo se izdvojili. Ajde. Kako ide ta, daj nešto malo, kako ide ta neka muzička numera? Ja samo pevam. Ti si najlepši od svih. Aj, sad lažeš, ali nema veze. Bravo, Zvice. Tebi mi pjesma nije dovoljna. Ej, što te ludo, ludo volim ja. Ajmo, dame. Sam pocrvena. Ti si moja majkona. Pred kojom molim se ja. Nek loše krene i ne ide. Razvučemo smijeh i briga me. Ja samo pjevam. Ja samo svijam, ja nemam razlog da se živciram, jer imam tebe koji me ljubi, koji me voli kada život zavoli. Ja samo pjevam, ja samo svijam, ja nemam razlog da se živciram. Kako? Boško, je li znaš da sviraš gitaru možda? Nemam pojma, ali bih volao da znam. Ja imam tu priču, kad sam imao 20 godina, sam rekao, što nisam ranije počeo sviram gitaru, mogao sam da naučim, onda kad sam imao 31, ja kažem, mogao sam sa 20, sa 40, sa 50, da sam sa 40, tako da nikad nisam naučio. A bilo bi lepo da jesam. Evo, ako se zadržiš u Podgorici, tu je naša Jelena. Ja sam naučila sa 16 godina. Sama sam naučila da sviram gitaru. Ali koja ti je bila prva pesma? Prva pesma bi bila Od vajage bežiš od mene ljubavi.
Kako nemamo pojma. Šta ti je, Boška, pa nismo u tvojoj emisiji, nego si ti došao ovdje. Ko ne mene interesuje. Samo malo, zamijenite. Svi su mi obećali, kaže, nećemo krupnjake da ti dajemo. Nisi se naspavao, nisi se našmećao. Sve za ličnu kartu, ali nema veze. Tu smo da se upoznamo. Boško, ajde, kada smo već pomenuli tvoju emisiju, da kažemo i to da ste ti i Aleksandra nekako odličan dvojac. Jesu, pa znaš šta, znamo se toliko dugo kao jedan prosječan bračni par. Što ponekad je dobro za emisiju. Još bolje. Pa nisam siguran. Ne znam koliko si u braku. Jesu, zbog toga i kažem. Znači, a koliko dugo? Pa 7 godina. I još uvijek je to prosječan bračni par, tebi slovi ko super. Bolje me drugarica zna nego muža. Zbog toga smo i zajedno. Ove, da, e, to je sad. I sad nekako u poslu, ona često meni kaže, ti si mi muž za prepodne. Ja kažem, dobro si izabrala. Ali muž za prepodne, to znači da nekada imamo istu energiju ujutru, nekada bi o istim stvarima pričali na jedan način, nekada bi o istim stvarima pričali potpuno drugačije. Mislim da žene imaju drugačiji pristup temama. Vole onako da empatično uđu u temu, onako da otpadne svako. Pričaj nam od toga. Mi svaki dan. Evo je naša empatija. Ja sam nekako da se zabavim. Ja sam, mislim, umem ja i da razumem, nije problem, ali teško puštam suzu, iako sam rak. A, rak u horoskopu? Sad sam htjela da te pitam. Rak? Rak. Anita, priključiš u podznaku? U podznaku konj. Šta je strelac? Strelac. Dobro, znači emotivan si. To je vrlo slično. Da. Ja sam riba strelac. Da. Riba strelac. Jarac strelac, da. Ja sam negde do... Opet, ja sam sa svojim godinama, rekli su mi gledoci da ne pričam stalno o tome, ali negdje do 40 neke veruju u te horoskope, a onda mislim da ljudi kad pređu te godine, svi su isti. daj što bolje možeš da se snađeš u godinama koje ti dolaze i nekako da održiš tu energiju koja polako odlazi u nekom smislu. A kako održavaš energiju? Ja pravo ti kažem, gledam u ljude. I evo i sad mogli smo ti ja da sedimo tamo i da pričamo, ali nekako gledam u njih tri. One, tu nas gledaju nešto, pa nešto čuju, onda se kaj čeka da prođe ovo dvoje. I onda odlučiš da u stvari dođeš da stoji da se družiš. Aha. Nema veze što sam u manjini. Žene se stalno bune da su oni zapostavljene, a Boga mi ovako za ovim stolom. A nije ti loše, Boga? Nije mi loše. Ne, ne žalim se, kažem samo moram da se izborim. A, to jeste, to jeste. Sinoć je održan Montenegro Fashion Week. Šta da nam kažeš nešto o tome? Pa ništa, svakih godinu, pola godine, eto nas u Crnoj Gori, u Podgorici, i tu su neki drugari koji stalno rade te revije, mi se svi skupimo zajedno. I to sad neko radi profesionalnije, neko više zbog tog neke kolektivne slike. Meni je drago kad sretnem sve te ljude, oni dođu sami, izaberu šta im se sviđa da obuku, pa nešto im ja nametnem. Sinoć nam se desilo da u stvari su devojke prilazile, jedne obukle odelo, onda su prišli još tri. Ajde, nije valjda da nemaš nijedno odelo za nas ovdje. Daj mi, kažem, pa dobro, uzmi koje ti si... Uzmi, jedno, kažem, skini mu ovaj drugi izlaz, daj njoj. Tako da je bilo jedno 4 devojke koje su, 4-5, boga mi, su uzele odela i nosile. Tako, bilo nam zabavno. Akcenat stavljaš na funkcionalnost, ili tako? E pa da, ako je to pitanje, evo sad vidiš, ja sam ovdje kod tebe u emisiji obukao ove kargo pantalone, ja mislim da to svim nema muškarca koji nema kroz trenerku. Ja sam onda hteo da ustvari ta svoja odela malo, da ne budu dosadna. Mislim, ona su sad u posljednjoj sezoni sa u materijalima. Što skuplji materijal, to kao bolje odelo. Ja sam htio da napravim da ove kargo pantalone budu donji deo mog odela, gore taj sako da bude isto tako malo sportski, tako da to odelo može da funkcioniš i kao i za sport i za... Eto, muž može da ti bude i sportista i za prijemne im odelo. Nisam siguran da li je boja po tonu. Ne znam, Bogu mi, razmislit ćemo. Razmislit ćemo kako će to proći. I jel se najljepše, Boško, osjećaš ulozi modela, voditelja ili dizajnera? Ili sve to zajedno? Znaš šta, zavisi kako kad. Isto kao postavljam svi ljudi. Kada nečeg ima previše, onda tražiš ono čega ima manje. Kad puno radim kao ove revije, onda počne to da te smari. Sad se vratio na televiziju. Sad mi je televizija fenomenalna. I bavim se i temama koje nisam do skoro. Ja do pre 5-6-7 godina, mene politika, to društvene teme, to nije zanimalo onako... Ni na kraj pameti mi nije padalo. Sad su tu glavnom pozorište, kultura i tako dalje. I sebi pitaju koja osada iš u pozorište. Kažem da, pošto ne mogu u diskoteku, moram u pozorište. Moraš negdje da se zabaviš. Tako da to je to sad. Svaki životni period ti nudi neki prostor da se ti malo tu izigraš. Meni je pre svega televizija zabava, ali
sa idejom da stvarno, evo ne znam ti, pretpostavljam isto ja svako jutro, pre nego što uđem u studiju na sat i po dva, nešto čitam, učim. Tako. Interesuje me, trudim se da budemo bolji nego ovi iz Amerike ili iz Rusije, svejedno mi je da neko nekaže proruski. Šta gledaš? Koje emisije gledaš inače? Ja nijedne, vala, ja radim na televiziji, ne gledam emisije. Hoćeš mi dati jedan savjet, hoću, kad si već tu da iskoristi? Hoću, kako se kuva, šta? Ukoliko ti je gost baš onako interesantan, dobro, ono da ti legne priča, da ti se baš svidi, a moraš da završiš razgovor, po košuljici ide nešto drugo, šta uradiš? Mm-hmm. Ja sam čak imao, ne znam ko ja to menio, ali stvarno zbog toga što je nešto... Imao sam jednu situaciju koja mi, rekli su mi to je jedan od boljih intervjua, došla mi je žena psihijatar, mi smo nešto pričali i sad ja sve vreme krećem iz ideje nas običnih, kako nas interesuju stvari, ako mi objašnjava kao nuklearnu fiziku, onda me to ne zanima, nije to me... Mm-hmm. Sad me kaže, evo ja, na primjer, ja kažem, ali kao šta se vama desilo? Kaže, evo ja sam alkoholičarka. I sad gledam, vi ste psihijatar i alkoholičarka? Kaže, da, ja sam alkoholičarka. Ja celu svoju temu promenim da bi pričao o tome kako ona kao neko koji je alkoholičar komunicira sa svojim, i to ispadne jako zanimljivo. Znači, temu potpuno prilagođavam gostu. Ako slučajno gost jako lepo funkcioniše, jednom sam u studiju bio, odložite mi ovo gosta što treba da nam se javi u program za sutra, imaće razumevanja, jer je ovaj razgovor trenutno zabavniji za gledalce. A mi svakoga dana radimo slične stvari. Primetila si, evo ja svakoga dana gledamo, pričam, gledamo. Ne dajem ti da dođeš do reči, mogu ja sam. E, nama dobro, i mi to i pratimo. Kaže, ja pratim te, ja koliko pričaš, dobro. Ko ima tu privilegiju da te baš dobro poznaje? Svi moji prijatelji mi dobro poznaju. Ja sam sad kao... Ja volim da ono što jesi, da to nekako staviš ovako tu, pa kome se sviđa, sviđa, kome se ne sviđa, ne sviđa. Ono, često puta te vrline su javne, mane su tajne, da mi se obio glavu da ili ne živimo onako kako bi voljeli da živimo, ili se ne družimo s ljudima s kojima bi se družili, ili nekako dugujemo nekome da... Znaš, kad dođeš negdje i kaže, evo, vi dugujete svojim gledom ili dugujete... Ne dugujem nekom ništa. Dugujem u stvari sebi da budem pošten i dobar prema sebi, drugi budu dobri prema meni, i to je jedino što dugujem. Tako je. Jesi li u tom smislu srećen čovjek sa brojem prijatelja, ili imaš? Imam dosta. Imam 50 i nešto godina, živim u gradu u kome sam rođen, tako da i svakih nekih 5-10 godina života imaš po neko dvoje, troje, četvore, tako nakupi si, imam jedno 50-ak. A reci mi, prijatelji iz djetinjstva, da. Pa kako je rasla popularnost, jel se sužavao taj krug prijatelja? Ili... Nije, moji su drugari iz djetinjstva, oni me dobro poznaju, bila jedna emisija o meni i onda su pitali o meni, tako da kao što si mi ti najavila, on je... stilove formirao i tako dalje na moj drug Oran iz osnovne škole. Znate šta, on nema nikakav muzički ukus. Mi to znamo, mi smo se družili sa njim i tako dalje. Tako da, dobro je, oni te znaju baš kakav jesi. Mm-hmm. I onda sa njima možeš da budeš i opušten. Naravno, dešava se kroz život da kad uđeš u novu životnu dob, ta karijera te nekako formira da sa ljudima imaš neki drugi odnos, onda oni to primete i prvo se malo distanciraju, ali posle se vrate. Kažu, ma dobro, pusti ga, to je on sad umislio nešto. Mm-hmm. A kako izgleda jedan tvoj dan? Kad se budiš? Kako stigneš sad? Dao Bog, pre 10 godina sam se budio u 2:30 popodne. Sad? Sad se budim, evo sad sam noće ostao do 4 i Samo si produžio. Dobro je bila gospodin... naša najava na našoj televiziji. Kažu, pravo sa Fashion Weeka dolaze kod... Znači, pravo direktno kod nas. Ja bi mogao... Nisam teo da vam osramotim emisiju. Gospodin Lubar da me zove, ja kažem, ja sam već ustao. Znači, sad u ovoj... Da hoću, budim se ono, kovi matori ljudi, 8, 9... 6. Oči ovolike. 6. Ja i radim svaki dan, tako da mi sad to prešlo u... Ja vozim bicikl, ako da Bog, idem u teretanu, imam pola godine, da, pola ne. Volim dobro i da jedem, tad kad ne moram, da idem. I toliko, mislim, kako svi normalni... Jel paziš na ishranu? Ne. Jedeš sve? Pa ili jedem sve ili ne jedem ništa. To je onako... Pametno. Pa da, gde? To je mi. Pa da, evo, ja sam sad kao... Od prekjuče sam na dijeti, a od juče sam baš onako... Od prekjuče. Nema od ponedeljka. A ko je... A danas je već petak. Petak. A pa nije petak. Da, danas je petak. Koju muziku slušaš, Boško? Slušam sve. I sad ona me pita šta bi ona mogla svirati sa gitarom. Ja volim te zvuk 80-ih. Volim od ovih, ono, znaš, opšte narodnih. Narodnu muziku ne volim. Iskreno, volim, ono, mogu, znam sve. Da mi sad pustiš ovdje, ja sve znam da pevam, čak znam sve reči. Ono, dobar sam bio za slavlja. Ali, volim grupu Zana, na primjer, od njih volim sve. Ima to sveto trojstvo, te narodne muzike moje, to mi je narodna muzika. Zana, Fosili magazin, to je to.
ono što bi ja zamenio sve ove uz harmoniku sa gitarom te. Volim ovu stranu muziku sve... Čekaj sad, sad sam za... Eurythmics, Duran Duran, ova... Da. Whitney Houston. Da. Evo, sinoć su bile dve, tri, sve numere su po mom izboru. Sinoć je bilo... Sinoć je bila ovaj, Texas grupa, Summer Sun, onda... Jao, Texas. Melanie Fiona, Monday Morning, onda... E da, imam i te, evo, tri najomiljenije pesme od životne, na primjer. Caruso, italijanska, Matija mu grčka i Zemlja moja, naša jugoslovenska. Da, da, znam. Sad ne znam, neki su anti-jugo, ja sam pro-jugo, ja volim ovo, ja sam jugonostalgičan. Jesi? Ja sam. Mislim da sam tada u tom nekom trenutku od neke 78. do 90. baš smo lepo živjeli, koliko god da su bile krize, tamo gde sam ja živao. Neću da govorim u tuđe ime, to nekako zaboravljamo, da treba samo da govorim u svoje ime i za sebe. Zvicar, je li možeš da zvicarišaš svoju gitaru i da... Daj nešto. Ovo ću sada postati, sad više neću biti ona mala sa gitarom. Ovo će da se primi, ovo će da se primi ovaj termin. Ali... Zvicarišaš. Sad kako govorite 80. ja ono kao kontam, ja sam rođena 95. ali nema veze, znam sve što treba. Aha, tebi 80. dođu ko meni i Janis Joplin. Elvis Presley. Spominjali smo je Janis Joplin, to je meni, to je meni, uf. Stvarno, otkud, to je i meni rana. Won't you buy me a Mercedes-Benz? My friends all drive Porsches. I must make a mate. Ricardo, my lifetime, no help for my friends. So, oh Lord, won't you buy me a Mercedes-Benz? I meni ako može, molim. Da, da, da. Ili, koliko bi bilo bolje da si ostala, ljubio bi tvoje usne kao nekada. Sada jadno moje srce tuga ubija, sve bi dao kad bi znao da si ikada mene voljela kao tebe ja. Da si ikada mene voljela kao tebe ja. Da si ikada mene voljela kao tebe ja. Mladiću moj, znaš što? Problem je tvoj, jel? Mladiću moj. Neće, ne vidi. Ona više voli te muške pesme. Znaš što je to? Tako je. Da zareže. Ne voli te ženske. Da se kaže zviceriše. Zviceriše. E kako nas vraća u prošlost tineđerske dane taj mladiću moj. Ajde, Anita, ti mladiću moj. Ajde. Želim ti zabavan dan. Najuzbudljiviji san. Nikada ne budeš sam. Druge da šetaš, meni da smetaš, želim ti uspeh i moć. Najljepši provod kroz noć, ceo svet neka je tvoj. Druge da imaš, naravno, mene da nemaš, ne. Mladiću moj, problem je tvoj, što si mi tako sladak. Mladiću moj, problem je tvoj, tako si meki gladak. Mladiću moj, problem je tvoj, luduju sve za tobom. Mladiću moj, problem je tvoj, moram ti reći zbogom, zbogom, zbogom. Hvala puno, prije da odođe. I čao. Čao. Imate pitanje možda za Boška, imate sigurno. Ja nemam pitanje. Ja imam pitanje, zašto i ja nemam kafu, pa da lepo okrenem šolju. Da ti matamo. Pa vas tri. Dobro, nismo planirali da ćeš biti ovdje za stolom, znaš pa kao. Nismo planirali da dolazite sa žurke. A, nismo mislili da ćete da me uvedete ovdje. Je li treba nešto da... Za otražnjenje ili može ovaj kamer? Ne, ali to nisi spavao. Uvek na dve noge. Ne, bili smo u super hotelu. Vem da kažem gde smo? Ne. Ali super, u Podgorici kad si... Ali odličan hotel. U centru smo, tamo u centru. Lepo znamo da si... I ovde, tu su neki restorani, lepa je ta ulica. E, hvala, Bože, dobro. Nova, lepa. A gdje voliš najviše kod nas? Da li Podgorica, da li Primorje, da li neđe na Šever? Iskreno da ti kažem, imao sam priliku par puta da radim za Novu godinu u Petrovcu na moru. I
Toliko je taj dobar. Nema nikoga, vetar duva, sve izveze iz glave, one loše emocije. Bacite u neke romantike. Kad pogledaš onu pučinu. Da. Ej, volim svuda. Volim svuda, samo mislim da je Crna Gora za nas koji možemo da dođemo brže, jer smo tu bliže, lepša van sezone nego u sezoni. U sezoni mnogo ljudi bude tu. Hvala Bogu. Svi se trude da bude što više, da bude i... Pa što ti... Šta da ti kažem? Od naše hrane, jel voliš neki crnogorski specijalitet? Samo mi reci šta je vaša. Kačama. Meni tata crnogorac... Jel voliš kačama? Obožavam. Samo koji je vaša, koji je naša? Onaj pravi. Onaj pravi, to je naš. Sa Ševera, gledaj, mene se odgajale dve babe Crnogorke. A odakle ti je tata? Tata mi je iz okoline Niša, ali poreklom je Crnogorac. A ove babe su bile baš, mislim, taj sever Crne Gore. I svaki drugi, treći, to pošto mi mama radila, to je taj ovako se napravi od onog žutog brašna, pa se stavi gore neki maslac ili puter, nije samo za to, pa se on istopi ovako, pa ti polako... E nije, to mi je pravila strina. To mi je pravila strina. A zato te pitan koji? S krompirom, naše s krompirom, smočani. Volim. Kad dođeš sledeći put, budeš imao više vremena, evo ova ekipa te vodi na pravi, pravi. Nije za žene ovaj, kako se zove, izreka, ali kaže se kod nas, verovatno i kod vas, za dobru svinju nema loših pomija. Tako da vi mene samo poslužite, ja ću da budem dobar odgovor na sve što... Samo se, evo, juče smo bili, prvo su vam cene ovde fenomenalne. Moram da kažem da kod nas je dva ili tri puta skuplji u restoranima. Zar? Jes. Juče smo evo, i na tom imanju gde smo radili, vežem i kako ne sam da kažem. Da, onako, nedaleko. Fantastično smo. Nedaleko odavde. Ne, stvarno smo super smo jeli i kad su nam dali račun, su bili upozorni, jeste zaboravili ova druga dva. E što, što nisi donio malo nama jutro? Pa sam ti rekao ono o pomijama i sve otišlo. Nastavit ćemo sa Boškom da pričamo, naravno. Boško, koncept naše emisije je takav da imamo paneliste i oni postavljaju pitanja našim gostima, tako da sad si ti panelista. Oni će te da dođu. Bošći, da postaviš i ti pitanja. Ovo je što je znam od kad je znam. Od kad znaš za sebe, znaš i za njegov, je li tako? Moja super drugarica. Tako je. Pa i nama je tako, od kad znamo za sebe. Moram da ti kažem da je ona, bez obzira sada to, ona je... Ta stvar za koju se kaže da godine su samo broj. Tako je. Ne uzimaj mi najave, ma Boško! Hoću da ti kažem ovako, evo sad, ovako ti kad sediš da pipneš nju ovde, ovako da uzmem, njen mišić je bolji nego moj, ja ti se kunem. Sad ću to da vidim, je li mogu to da vidim? Provjeri. Pa slobodno. Da provjerim, dobro. Ležernost, sloboda i elegancije su karakteristike zaista koje krase. Verica Rakočević, naša gošća ovog jutra. I ovo što je Boško rekao, godine su samo broj. Pa to najbolje zna. Pogledajte dečkića kako izgleda. To je prosto... Verice, dobro jutro. Dobro jutro. Mi kažemo srećen dan. Znate šta, Boško čitavu filozofiju o godinama može. Doduše, nas dvoje kad smo bili mali pred par godina, 5-6 godina, zajedno smo lumpovali po noćnim provodima. Onda sam ja malo ostarila. A on je ostao... Voli malo, ne smet, ne govori se drugarice, voli malo da laže, nikad nije ostarila. Ume ona da se provede i sad, ali to se tako kaže. Nisam mnogo, ali malo, moram da oda, onda sam malo ljubomorna što je on toliko mlad ostao, ali dobro što ne radi. Ste čuli šta je rekao, da više ne ide diskoteki i to samo pozorište umjetnosti? Pa sada da, dobro, sada je napunio 18 godina i sada već kad je napunio 18 godina, punoletan je i on sada može. Do 18 je bio po diskotekama i tako. On je tu negdje imao 18, ja negdje 30, pa smo... 23. Da, da. Verice, izvolite. Hvala. Zaista nam je mnogo drago što ste uspjeli da dođete kod nas. Evo, već sam sa Boškom govorila o Fashion Weeku. Vi uvijek nekako pažljivo birate šta ćete prezentovati u Crnoj Gori, je li tako? Pa znate šta, ja sam... Oni koji me znaju dobro, ja sam osoba koja nikada ne laska i koja uvek govori ono što misli. To nekad bude dobro, nekad bude loše, nekad prođete loše zbog toga. Ali kada je Fashion Week u Crnoj Gori u pitanju, ja uvek to smatram svojom privilegijom. Zaista to smatram svojom privilegijom, zato što mogu priču koju pričam, modnu priču, da ispričam od početka do kraja,
na način na koji sam je zamislila, ali prosto ja se modom ne bavim na onaj banalan način, sad ću napraviti haljine pa ću ih prodati, pa će to neko da kupi, pa će mi biti puno para, nego se svo vreme ovo koliko ovo radim, trudim da to bude, ta modna filozofija bude nekako deo mog rada. I jedino ovde ja mogu to da predstavim, kada nije u mojoj ličnoj organizaciji, mogu da predstavim na način kako sam zamislila. I ja sam to više puta rekla, zaista tako mislim, žao mi je samo što Srđa nema više mogućnosti da ta kompletna organizacija koja uključuje i pistu i backstage koji je spektakularan i gde mi nemamo nikakvih problema, da ima više mogućnosti, da ima malo podrške, da može da dovede više dizajnera. Evo, ja se nadam ove godine neke kontakte ću moći da uspostavi sa Italijom, pa da nešto kao bude malo i kreatora iz Italije. Ali Boško se naravno, on je, neće možda složiti sa mnom, ne zato što ne misli da ovo nije najbolje, nego zato iz prijateljskih razloga će reći možda da je Beogradski Fashion Week organizovan bolje. Beogradski Fashion Week ima mnogo... Socijalno inteligentan. Ja ću mi mesti gdje sam reći, ovo je najbolji Fashion Week na svijetu. Nije. Znam da to misliš zato što godinama sarađuješ sa njima i ja ne sarađujem, ti sarađuješ, ali ja zaista ovde, ja lično, imam najbolje uslove da svoju modnu priču ispričam od početka do kraja. Naravno, šalim se, moram da nerviram Boška uvek, jer on tako iskoristi priliku da iznervira mene. Zato ste ti Srđa Kasneli, to on je neki ček ti ispisao ovde, da te budeš tako slatko rečiva. Dobro. Slažem se s tobom, nego ja imam u stvari neki animozitet prema jednoj vrsti pristupa svemu tome, tako da malo sam tu, ajde, ako mogu da kažem, zbog godina, jedan izraz koji možda nije za televiziju zadrta, ajde, ako hoću tako da kažem, ali lično mislim da je ovo najbolje organizovan Fashion Week na Balkanu, što se organizacije tiče. E sada, jedini manjak jeste što nema više dizajnera kvalitetnih. Ja recimo uvek kažem da mi je strašno žao što Boris Čalić ne koristi svoje sve fantastične dizajnerske kvalitete koje bi mogao da pokaže kroz kolekciju. I nekako da kada imamo više, ovog puta je tu bio Boško koji zaista, on, bez obzira što je moj prijatelj, on je jedan spektakularan dizajner muški i mislim da bi bio i u ženskoj modi isto takav. Malo je lenj, pa ima neke, na kraju krajeva on je multimedijalna ličnost, on je čovek i novinar, on ima velike obaveze prema televiziji i ono što je najlepše kod njega, on se igra modom, a moda nikada ne može da bude lepša nego kada se igrate njome. Znate, kada vam ona nije imperativ da, aha, sad ću ja da ovo napravim pa ću da prodam pa da zaradim pare, nego kad pustite maštinu volju, zato ja Boška volim, odnosno njegovu modu, zaista obožavam i smatram da je on među vodećim dizajnerima muškim u Srbiji, evo, i malo šire. Verice, pažljivo vas slušam i rekli ste da, evo, na Montenegro Fashion Weeku imate tu mogućnost da ispričate priču od početka do kraja. Da. Pa koja je priča ove kolekcije? Šta je u njenoj osnovi? Pa ja se nekako trudim da bez obzira na protekli period rada, da i dalje imam prostora da učim. A nekako najbolje učimo kada imamo ta široka interesovanja na svim nivoima, kada su nam interesovanja duboko i u muzici, i u književnosti, i u teatru. Ovoga puta mene je inspirisala knjiga Žene koje trče sa vukovima, a nekako se poklopilo sa globalnim momentom kada ima mnogo zlostavljanih žena. A ta knjiga je negde jako dobar vodič do samospoznaje, do otkrivanja sobstvene ženske moći, sobstvene ženske jačine i kako u stvari kako je pronaći i držati se te snage ženske kao glavnog vodiča kroz sve, kroz ljubav, kroz posao, kroz odnos sa porodicom.
I divno je što je Srđa ispratio moju ideju sa tom fotografijom koja je u stvari negde ilustruje te žene, ženu koja trči sa Vukom, žena koja je i majka, žena koja je i domaćica, žena koja je i naučnica, i koja je borac, koja je umetnik, koja je sve zajedno. I radeći na kolekciji, gledala sam nekako da vidim značenje boja. I kroz značenje boja sam i segmente kolekcije pravila, gde je prvi deo beo. Svi smo mi u godinama, evo u kojima je sada Boško, mi smo sada svi u 18 godina smo, 18, svi smo nevini, čisti, puni ideala. Tako da negde onda počinje i u tim najlepšim trenucima da nam se događa nešto malo crnoga. Pa je onda tu kombinacija crno-bele. I kad sam došla do plave boje, kad sam istraživala značenje plave boje, ona otprilike negde tu kažu plava je boja nežnosti, boje, ali ona je i boja snage, jer more je plavo. Kada je mirno, ono je jako nežno i suptilno, ali kada se podignu talasi, onda zna da bude itekako opasno, ako tako mogu da kažem. I ona najveća negde kontroverza koja je bila vezana za sivu boju jeste da je siva boja monotonije. Suštinski siva je boja jačine, snage. Negde imate ono čelično sivo, ne kaže se za džabe. I onda sam u tom segmentu upotrebila organdin, koji jeste suptilan i koji jeste najfinija svila, ali koji je krut. I zašto sam ga pustila skroz providnog? Zato što se kroz taj providni organdin vidi ona osnovna iskonski pojam o ženi, žena boginja, žena lepa, žena gde se vidi njena sva prirodna lepota, koja je sa tim organdinom ogrnuta i gde vi na kraju smo imali predivnu Sanju koja je na jedan majestralan način iznela jedno brdo kristala na sebi gde je svetlela kosmosom kao najsjajnija zvezda, što u stvari žena i jeste. I to je nekako cela kolekcija poruka koliko ženama, toliko i muškarcima, da žene mora da bude dragulj. Dragulj o kome ćete voditi računa na jedan suptilan način, a koja će vam biti partner kroz život ravnopravan, kroz borbe, kroz stvaranje, kroz odanost i kroz prijateljstvo. Ja, koliko ste me sada motivisali, imam toliko mnogo pitanja u glavi. Prvo da vas pitam, ovo u osnovi je znači žena. Je li imate neku ženu koja vas onako vječito inspiriše? Pa ovoga puta me Sanja zaista inspirisala. Mlada. Jeste, Sanja, mlada, lepa, mama, uspešna, fantastična glumica. I zato je ona bila i na kraju. A kad idemo ovako malo kroz istoriju, mnoge su mene. Ja sam se zaljubljena bila platonski u Isidoru Duncan i u Fridu Kahlo i u Čučnu Staru, i negde najveću identifikaciju, možda zbog tla sa koga potekla, nalazim sa Čučnu Stanom na kraju krajeva, i velike ljubavi su nam se isto zvali. Moram i za ovo da se nadovežem. Rekli ste da se prema ženi nekako moraju, evo, i muškarci odnositi kao prema dragulju. Je li se ophodi tako i ponaša vaš suprug prema vama? Je li vas čuva kao dragulj? Ma, čuva me kao najsjajniji dijamant. Ja mislim da se ja na momente osjećam ne kao dijamant. Ne znam šta ima. Ma, Boško, šta je još? Čilibar. Ma, pa dobro, budem ja nekad i čilibar. Ma, znaš da ne znam u to, drago kamenje, ne razumem. To misliš čilibar zbog one snage, zbog onoga svega, zbog magijskih moći. Da. Verice, je li vam, i ovo da vas pitam, to se nekako često govorilo, je li vam dosadila ta priča o razlici u godinama? Pa ja ne znam, pa Boško vam je lepo rekao, šta su to godine postao? Znate, mi, zato se verovatno i družimo, mi ljudi koji smo na jednom nivou u kome su neke stvari mnogo
mnogo bitnije. A sad dođeš tu, jeli? Na kraju emisije si me pozvala da budem ovde. I mnogo sadržajnije. Znate, te banalne priče ostavite za one ljude koji su na tom nivou i čije je to sfera interesovanja i koji ne razumeju niti reči kojima pričate, niti način na koji hodate, niti način na koji trčite. To onda ostavljate njima, bavite se sobom, tako da igrat ćemo Školice, Koleriću, Paniću, još jedno ko zna koliko. Lijepo ste ovo rekli, Boško, izvoli, pretpostavljam da imaš pitanje. Hoću samo da ti dokažem ono što sam rekao, samo izvini, ja mogu nešto da uradim. Mislim, znaš. Gledaj. To moram to da vidim. Nemojte, molim vas, kao one umetnice koje izađu, pa onda počinu se vrtiti, ili žene u 60 godina koje se 70 skinu u bikini, onda dignu noge u vazduh i umišljaju da su devojke. Ja sam jedna devojčica sa 75 godina, divnih, čarovnih. Uvijek nas predstavljaju Verice kao djevojčicu. Mislim, u duši ste... Ja se tako i osjećam. Osnovne godine kad je bila dečak. Da, najopasnija sam bila kad sam bila dečak. Dobro. Ima tu muška energija. Za malo pre kad je rekla kao ta revija čučuk stana, ja nekako mi najviše ti je pristajala. Pa jeste. I ovo, tako nekako mi ona deluje. I zato to nešto, ta neka čustina i ta neka ideja da ona i ja kad pričamo. Sad ona priča, kaže, ti si još mlad. Pa da. Vidiš kad dođeš u moje godine, ja treba da radim još 30 godina. I kad onda kad se budemo sreli, onda ćemo da vidimo posle toga šta je. Tako da je ta ideja, ona fenomenalna. Pa jeste, pa sinoć sam sedela sa jednom divnom, meni je se žao što, Bože, Srđić će možda da mi pomogne, kako se zove devojka koja je baš multimedijalna umetnica. I nije bitno, i ona priča da je baka njenog supruga koji je Italijan, ima 92 godine i dalje modelira i šije. Videli smo Veru Vang koja ima 73, koja izgleda i mentalno i fizički. Ja moram da kažem, možda ta priča nije, ne da nije aktualna, jeste aktualna, možda nije popularna, ali će neki drugačije shvatiti. Ja moram da kažem da suština moje borbe i moje energije, moj kosovski gen. Ja sam rođena u Podujevu na Kosovu i Metohiji. Moj deda Svetozar Dragović je iz Crne Gore. To je pleme Vasojevića, došao na Kosovo, tamo je rođen moj tata, moj stričevi, tamo sam rođena ja. I u osnovi ove moje borbenosti, životne snage i kreativnosti i svega je utkan kosovski gen kojim se ja jako ponosim. Recite mi, kako njegujete tu djevojčicu u sebi, to dijete u sebi? Pa neguje moj muž. Aha. Šta gledaš u meni, ja ne pratim taj. Pa ti znaš, zato što si mi drug, pa sve znaš. E, hoće samo ti kažem da onu stvar kako... Ja mislim da ona to suštinski jeste. Toliko malo treba nečega, nije da je hvalim, ali ozbiljno. Znaš, to je bilo 7 minuta nekih... Ne znam da li stavila Karmin, stavila si Karmin. Karmin. To nešto malo, to je... I ono je izgleda potpuno kao da se spremala 4 sata. Dobro, ona ima tu neke svoje forice. Ponela ovu specijalnu trenerku, pa neku belu rolku, kao da ja ne znam se spremila za emisiju. Pa nisam. Nisam drugo ponela, ništa, majke mi. Oj, tako da, mislim da to kada se priča, i sad ću opet da kažem o tim nekim brojevima, u njenom slučaju ne važi u toliko što mislim da je energetski ona ponekad mlađa od mene. Sigurno, kada je posao u pitanju, ustaje ranije, više radim, više misli, mnogo većih planova. Tebi Veljka zajedno. A ja sam tu nekako stariji od nje. Sa druge strane, ima te ambicije u životu da kod nje ništa nije definitivno. I nigde nije još ni pri kraju. Ona je tek krenula sa ženom. Kakom kraju crnu? Verice, da li imate, evo, na samom vrhu modne scene, to je tako godinama, evo ja sam rekla od kad ja znam za sebe, to je tako, je li imate neke neostvarene želje? Ma ne radi se, znate, na vrh kad dođete, onda počnete da se spuštate sa vrha. Ja sam daleko od vrha. Tako da, to je ono što je velika... prednost, da najgore su osobe koje samo što su zakoračile u neki posao misle da su na vrhu, one će vrlo brzo da padnu i da se razbiju kao kruške dole. Jako je važno ostaviti sebi prostora da učite. Ostavite sebi prostora da učite. Da se mi ne lažemo s vremena na vreme, bez obzira na sve,
dođem ja u situaciju, jer znate kad vi kažete, ja imam 75 godina, taj broj stoji, pa dobro, živeću 100, ali nek živim i 110, ali pa mora da mi oslabi malo vid. I onda se stalno ja nadam da će neka pilula da se izmisli, da ću ja za jedno 5 godina da je popijem, pa da se vratim energetski jedno 30 godina unazad, pa još da imam prostora da stvaram. Strašno je važna želja, važna je empatija koju imate u sebi, važno je da tu količinu predrasuda i zla svaki čovjek ima, da se razumemo, smanjite na minimum i da onaj đavolak u vama bude samo neko ko će vas s vremena na vreme čačnuti da idete još malo više napred, a da anđeo bude tu koji će vam davati krila i da letite vi, da lete ljudi oko vas. Ja bi, da nisam ovog karaktera kakvog jesam, a kad živim u sredini u kojoj živim, gde žene od 40 godina zovu babama. Zamislite, ja sam onda čukun baba. A vi ste veoma mladi postali baka sa 40. Prevarili ste stana. Sa 43. Sa 43, da. I moj najstariji unuk ima 31 godinu. Najmlađa unuka je napunila pre dva dana godinu dana. Ima ih sedmoro, tako da ja kad bi bila ona klasična baka, samo njih sedmoro da obiđem, ja ne bi imala vremena više da doručkujem. Hvala Bogu, stvari su postavljene tako da... Hvala Bogu, na dijeti sam, pa imam vremena. Kod nas svi, i moji unuci, moja deca znaju da, što se mene tiče, oni imaju bezgraničnu ljubav i apsolutno vrata moje kuće su uvek otvorene za njih, ali ja nemam onu vrstu obaveza da danas moram da idem da šetam unuka, jer sam se našetala svoje dece dovoljno. Samo ti kažem, moram opet iskoristiti svoju poziciju, malo laže. Zato što sada njena ćerka je dobila dete i ona toliko, svaki put, ono, sad bi moja drugarica Marija Tarlać, ona sam u prijateljskom, kao paćenica, ona trči tamo, šeta, nosi i to je sad trenutno najveća radost. Ona sad voli da se pravi, malo kako ona tu nije baš klasična. Ona je klasična, baba voli svoj unuker i to mi prihvati sa to kraj. Obožavam, ne, Radko. A Verice, moram da vas pitam, je li se razlikuje i kako, na koji način ta ljubav prema unucima i prema svoje djeci? Ma ne. Ja prvo su mi smešne žene, a najbolje je bila Sajsi MC koja je rekla, sad vidim ove žene koje kažu da su, a to su moje rečenice, presrećne, rodile su dete, pa eto, to je bajka, to je čarobno. Jeste to lepo, ali to trebaš da nosiš 9 meseci stomak, trebaš da se porodiš, trebaš noću da ne spavaš danima, trebaš da... Tako da nijaka sam rađala decu, nisu mi zvezde ovako svetlucale gore, nego prosto želela sam decu, dobila sam decu. Ne mogu unuke da volim više od dece. Prosto, meni to nije prirodno. Kako mogu da volim nešto što je i od mog deteta i od nečijeg tuđeg deteta, onoliko kao nekoga koje je samo moje dete. Ali što Boško sada što malo karikira, moja čerka živi već 10 godina u Njujorku. Karikiram, to je istina. Pa ne, ja idem 5 puta godišnje u Njujork i nije mi teško, 10 sati tamo, 10 nazad. Iz prostog razloga što Milena je u 40 godina rodila Nikšu, živi tamo daleko, mi smo svi ovde. A da se nalažemo, ako meni je prijelo, moram da odšetam do Njujorka na 10 dana. I ja sam vezana za Nikšu, upravo je potpuno. Ja sam zato što... Nekako me kupio. Tegljela bi ga po ceo dan. Nekako me kupio i prva reč koju izgovorio bio je baka, tako da nije ni mama ni tata, nego baka. Reci baka. Koji ste poklon tad kupili, kada je rekao baka? Ne, to je dečko. Pa ne mogu, ja sad te poklone koje ja kupujem izgledaće snobovski, tako da neću pričamo njim. Verice, prije nego što postave pitanja, ja bih da vas počastimo jednom pjesmom. A, vrlo rado, uvek volim. Vrijeme za nas i veliko nam je zadovoljstvo. Jelena, Anita. Ispunjavamo želje danas. Sanjam da se opet slušam kako dišeš, kako dišeš dok savija se trava, da me dira tvoja kosa plava, tvoja kosa
na mom licu, dragi. Ovo ima refren. Ne. Sanjam da se opet volimo u klasiju, u tom klasiju što leži tu pod nama, i da luta tvoja ruka vrela, tvoja ruka preko moga tijela. Idemo! Samo jedan život imam i ludo ga bacam, jer za volje jednu ženu, ženu koju sanjam. Samo jedan život imam koji nisam htjela, jer za volje tamo neko koga kako nisam si smjela. Bravo. Da, ovo je naš originalan tekst. Bravo, pa si vidjela kako je zaista. Ja moram da ti kažem ono što sam ja shvatio kroz ove godine mog odrastanja i trenutnog tinejdžerska. Ja sam znao da ovaj preskače preko terase, da neke nekoga... Dobro jutro, dobro jutro. A vi ste? Uvijek je pun iznenađenja, najdraži kolega. Ćao, draga. Dobro jutro. Ćao, dobro jutro, dobro jutro. Godine, dobro jutro, gospodine. Ma kafa. Ajde, izvoli kad si već tu. Ajde, dođi tu. Dođi ti ovdje, volim da me... Sedi tu pored mene. Onda se šeta malo, šta? Ćao. Znamo da si zgodan, ajde. Dođi. Znamo da si zgodan, ajde. Znači, tu je, tako. O, lijep kao i uvijek. Mislim, sako je radio gospodin Bosko. Koji je to dizajner tog sakova? Pa, ja Don Corleone znam. Don Corleone. I onda sam kroz ovaj sako hteo da napravim tu emociju Italije, Japana, svedenosti i glamura. Verice, šta bi ti rekao? It's very difficult to say to him. Kapiši. Pa ne, ja za sve što Boško napravi, on to zna i ja mu stalno to govorim, a on je ono, on zaista radi mušku modu tako da svaka žena može da je ponese. Ja sam 100 puta njemu rekla. Ja se njemu nudim da mu budemo neke na revi, a on neće nikak. Sam dogovor ne kaže, skidaj ovaj sako. Ne, ali stvarno, jedino je bitno da, evo sad, ovo što, sad sam te vidio prvi put, mislio sam kako će ti stajati. Sjajno, sjajno. Ali ovaj... Ja sam se pitao kad mi je odvojio ovaj sako, je rekao, dakle, čovjek zna koji je moj stil. Ne, super ti stoji. Ne, ne, stvarno, tu sređamo neke do sledeće. Još ja pogledam u džep tu, 1000 eura. Boško, je li imaš sako iza nas neki? Imam. Da ima džep ovaj. Imam, kako ne. Ali samo da mi ostavite još ono 3 minute, jer sam ja dobio čekao Verice. Treba da kažem, najbolji fashion week. Šalim se, ali divni, hoću samo to da kažem, da ne bi ja ostao uskraćen. Jer ja sam odmah prešao na zabavu. Tehnički sve može da bude i bolje, i gore, i lošije, i van serijski, ali stvarno ti ljudi koji nas ovdje dočekaju su neverovatni. Znaš, ima tu par nekih žena koje su oko gospodina, on je napravio dobar kruh. Uglavnom, žene i par muškaraca nešto mu pomogu. Fantastično. Koji nas dočekaju kada smo rodbina, znaš. Pa takvi smo mi, Boško, pa i mi smo dočekali kao rodrođeni. Je li ima nešto novo? Je li ima ljubavi? Da se ne lažemo, ne postoji backstage ni na Fashion Weeku, jednom, ni drugom, ni petom, nigde kakav postoji kod Srđe. Ovo možeš pričati šta god. Jesu, ona dobila 4 štendera, ja 1. Emisiju Gaz do nas, tako se zvala emisija. Je li tako se sjećaš da smo je najavili u našoj emisiji, ovdje srećen dan, i priznaj da si sad tu zato što smo ti bili talični i sada najavimo nešto novo. Pa negdje jesmo, a i negdje sam i radio intervju sa njenim suprugom koji je jedan od naših najpopularnijih fudbalera, to moram da kažem, i imali smo odlične goste i sve to nekako energetski krenulo i sad da najavimo... Reci nam kao televizijska ličnost, kako se zove čovjek? Kako se zove suprug? Draško Božić. Ne, znaš zašto pitam? Sinoć ovako, žena, devojka, lepotica, prolazi tu i sad nemam više tih odela. Ove žene su uzele što je bila, a sad će mi se kaže, ne možeš više, ne, to se plaća, nije, tu su manekeni za džabe. Ja kažem, dobro, neću. I ona dolazi, ja sad i nemam odela, posle izlazi ona, aplauz neverovatni. Ja kažem, konju jedan, što nisi uzela, što ti dobiš da je aplauz. Ispostavi se da je ona
Odbojkašica. Tanja Bokan. Tanja Bokan. Ja prosto odbojku znam i pratim, ali manje i u Srbiji, a tek ovde. I onda si mi rekao, što ne reče da si odbojkašica. Ali ja sam njoj rekao, kad izašla na pistu, molim te, šalji poljubac sa ljudima, jer će ljudi misliti si manekenka kako si lijepa, kao što je Radmila Petrović izašla. Isto, ljudi su ništa, nikakva reakcija, misle da je manekenka. Tako da, evo i njen suprug da izađe, ako je fudbaler, mi svi misli da je manekenka. Što meni ne kažeš da bi mislili za mene da sam ja? A za tebe bi mislili da si Hollywood. Ajde da najavim emisiju, šta se sprema? Pa sprema se jedna emisija kao podcast, gdje ću imati ovako, ajde da kažem, malo, ali ne toliko, i odmah između od toga će biti, ali ne u cijeloj toj stvari, na ovaj način, i to je to. Gledaj kako me gledaju. Ako se sad ne bude našalio... Da, imaću lijepe dame, evo, Verica je prvi gost, interesantno, drugačije. Mogu? Naravno. Ono, što više ljepote na televiziji i na emisiji, to je prvenstveno cilj moje emisije. Lepote i pameti. I humor, dosta humora i zabave. Imamo dosta i life coacha, imamo dosta i astrologa, imamo i dosta i svih tih nekog psihologa. Ajde malo da se malo našalimo, jel tako? Da se malo smijemo. To nam je zaista potrebno. Hoćemo ti biti gosti mi? Ništa vas ne čujem, izvinite. Već nam dana da ti budu svi gosti prvi. On se ne mijenja. Srđa? Ne. Srđa neće isto nikad ostariti. Znaš što bih valjela? Ajde ti da postaviš pitanje Verici Boško. A ću ti ih znaš. Evo šta bih pitao? Samo se ozbilji. Ali stvarno. Nemoj da se pretarašu Corleonea. On će misliti samo lepe žene, ja nisam u tom frejmu. Verica, evo jedno pitanje za tebe. Dobro, ti si lijep muškarac, ti ovdje kod nas. Upoznao sam Veljka, znači svi smo oduševljeni sa njim i on je isto kao familija. Toliko godina ste zajedno, svakim danom čini mi se da je taj vaš odnos sve jači i jači. I to je nešto što nas sve onako posebno raduje i što nas čini veselim. Tvoj osvrt na Veljka? Pa u stvari ne čitate novine, mi se svaki dan razvodimo. Jel te pogađaju takve? Moja, gluposti, ko se bavi glupostima. Pa ne mogu ja tako nežno da pričam, ja delujem dosta ovaj, kako se zove, kao jaka žena, ako bi sad počela tako nežne, suptilne reči da izgovaram, to bi pokvarilo ceo utisak o meni. Ne, Veljko je super, super talentovan muzičar, eto, drago mi je da će konačno 25. Pa dobro, nije talentovan supruga, ja si Nelež Maj, malo ste da budemo iskreni. Ne, lepo je to kako se toliko... Evo je što će već se kaži za godinu. Koliko ste godinu? 10 godina u braku i sad tako nešto, ta 7. godina je kritična. Znači, neko od vas, generalno. Od mene svaka bila kritična. Prošlo leto i moj drugarista ako sedi ispod svog butika, kako se nekaže, si dobro, jeste, super je nastavio, jeste. Kako si? Pa kao da sam se ponovo zaljubiš. Jao! Pa bilo! Kukolaže, majko moja! E, da Bog da, ja nikad ne lepim. Samo da čujete gdje Veljko ima koncert. Veljko ima u Carnegie Hallu, ako Bog da, 99% je to već kao gotova stvar. Konačno je neko prepoznao i pravo umetnost. I zaista jako talentovan. Len je užasno, mislim, to je prosto... Znate, kad s nekim živite, onda morate prihvatiti i neke činjenice. Nisam ja savršena daleko od toga. Ali mi funkcionišemo. Funkcionišemo na nivou duša, svađamo se, mirimo se, stvaramo zajedno milion lepih i ružnih stvari, naravno u odnosu svakog bračnog para. Ko kaže da mu je u braku sve kao med i mleko, lete leptirić, taj laže. Jer prosto i u prijateljstvu pa se posvađate sa najboljim prijateljem, a ne sa nekim s kim provedete od ujutru do uveče i od uveče do ujutru vreme zajedno. Suštinski jeste da mi, eto, guramo već 10 godina zajedno. On je u prednosti što se godina tiče, ali ja sam, mislim, imam malo više energije od njega, tako da se tu napravi taj balans. To koliko on ima manjak energije, toliko ja imam višak, pa tu se na sredini nađemo. Dobro funkcioniš, ajde sada ne pričam bajke, nijedan odnos nije bajka, ali je najvažnije da zajednički koračete
putem i da negde imate iste vizije o životu i prosto o radu, o poslu, da na neke teme isto možete da i razmišljate i da se sukobite oko tih tema, da to ne preraste u neku veliku buru. Neki i ono, fight. I ono što je najvažnije, nismo ljubomorni uopšte. Niti sam ja ljubomorna na njegovu mladost, niti je on ljubomoran na moj uspeh, tako da tu smo se negde našli. Moram da vam se zahvalim što ste izdvojili vrijeme za našu emisiju. Ništa pitanje za Boška. Ili dalje zaljubljen u Siciliju. 11:05, ovo je možda prvi put da smo... Ja sam ti sve odgovorio i otpevao sam. Nadam se da ćete doći opet kod nas ovdje u emisiji, da ćete Verice malo duže da ostane. Pa makar ovo od 9 do 11, 2 sata, to proleti. U mojoj emisiji će biti duže. Ja sam htio dođem jutro su 8, vidiš da mi ona... Meni se samo sad svidalo i sad znam zašto je Verica magnet za žene. Njih tri je slušao o tom braku i partnerskom odnosu. Ona kaže, teško je svaki dan biti od 24 sata, a njih ti ovako... Ali dobro. Ja moram samo se zahvaliti kući Martini Vesto. Dobro. Moja kolekcija je Martini Vesto pa i Boško. I eto, toliko je bilo potrebno. To je od tih formalnih stvari koje sam morao da kažem. Ostalo sve. Bili ste divni. Vodite me sad do... I ja moram da se zahvalim Minje Obući koja mi je pomogla da ona vredija fantastično dobije sve u stylingu. Ako smo probili, ali moram da se zahvalim. Dobro, u redu je. I hvala vam puno što ste nas pozvali. Hvala i vama još jednom.